Idemo na promociju rock monografije Long Play, koja je na jednom mestu objedinila više od 300 umetnika. Naš Danilo je na promociji. Koliko je bilo potrebno vremena autoru Blagoju Borislavu Pešiću da prikupi sav materijal? Izvini što smo te zaboravili. Jo, vratit će nam ovo. Ovo je osmeh koji govori vratit će. Ja se pitam kad ćeš. Šteta što nije 8. novembar, pa da ovo vreme nisam iskoristio tako što sam, na primjer, binđovao Senke nad Balkanom 2, ali sam ga iskoristio podjednako zanimljivo. Obratite pažnju na ovu crnu barsku stolicu, možda vam deluje sasvim obično, ali na ovoj stolici su sedeli, na primjer, pa pogledajte, između ostalih, i dok je bio živ Arsen Dedić, Zdravko Čolić, Tereza Kesovija, najveća rock zvezda regiona, imamo tu i Neleta Karajlića i Branka Đurića Đuru, i to sve zahvaljujući jednom upornom Bori. Boro, mogli da kažem uporni Bora koji se sad polako ušunjava ovde u prostor Dorčer placa. Boro, prvo svaka čast i da otkrijem da si 6,5 godina radio na tome da 333 muzičara postaviš upravo na ovu stolicu. Da, 333 muzičara iz ovih naših balkanskih prostora, odnosno regionalnih, su ušli u ovu knjigu i to sam radio 6,5 godina i evo sad je kraj. I to je sad konačno se pojavilo kao neki hard copy, kao knjiga, što je meni izuzetno drago. U stvari, u startu je to bila ideja da bude knjiga, nisam ja od toga nešto menjao neki plan, ali anyway, 6,5 godina sam putovao po regionu, 11 gradova je bilo u igri i onda sam po tim gradovima jurio te muzičare kako sam koga mogao da stignem i kad, tako da eto, malo se odužilo, 6,5 godina, neke sam našao jednostavnije, neke malo teže, neke sam jurio u nekoliko gradova, recimo Marka Brecelja iz Buldožera sam jurio u 4 grada i na kraju sam ga u Zagrebu našao, onda on rekao kao opet ovaj, morat ću da se slikam. Bio si uporan, sad meni jedna od najlepših fotografija sada na prvu, pošto je u nekih pola sata listam ovu monografiju, jeste Bajaga, ali me zanima koja od fotografija je najduže nastajala, s kim si proveo najviše vremena na samom fotografisanju? Pa ne znam, ne mogu da kažem, to su ljudi koji su većinom profi, koji su godinama na sceni, pošto u stvari koncept fotografije je od 1950. do 2000. što znači da tu negde imamo od nekih tih početaka naše muzike pa do negde kraja ovog milenijuma, tako da su to većinom ljudi koji su ekstremno profi i nisam ja imao nekog, sad ne bi se sad baš, da sad kažem ko je baš najduže sedeo na stolici, ali mogu da kažem da sam dosta ljudi se jako brzo desilo, recimo Arsen je sedeo možda 2-3 minuta, jer to prosto s njim, i recimo Šerbeđija, s njim nema, on čovjek sedne i ta prva slika je već ono što meni treba, jer... Sada ćemo vidjeti kada vide prvo Đorđe Marjanovića, naši gledalci, i one od kojih je sve počelo pre 6,5 godina. To su, evo sad gledamo Đorđa, to su braća Jelić. Da, braća Jelić iz Đu grupe Žika i Dragi, oni su negde prvi koji su, ajde da kažem, formirali taj kader. Mislim, kader je nekako nastao spontano. Ja sam u suštini dosta radio pozorište ovde u Beogradu i radio sam za Beogradsko dramsko, radio sam za, nije ni bitno da ne nabravim, u svakom slučaju to tako i ta postavka nastala kao neko teatarsko svetlo, u stvari kao malo je kazališni kader. I kazališni, pozorišni, to malo mešan je. Pa to je razumljivo, s obzirom na to da si ti ovu monografiju već promovisao i u Zagrebu i u Rijeci, i kod kojih su se oni fotografija najčešće zaustavljali? Pa ne znam, sad to ne mogu reći, ali ono što već duži niz godina, odnosno svih te 6 godina živim na relaciji Beograd-Zagreb, tako da sam dosta tamo, dosta ovde, pa malo onda i mešam u govoru, izvinjam se. Tako da, šta ja znam, ljudi obično po nekim svojim afinitetima biraju kad listaju gde će se zadržati, kojim je interesantan, ko nije. U svakom slučaju, ovo je neki moj izbor fotografije, ovo nije enciklopedija, ja to naglašavam, tako da uvek će neko reći da neko fali, da je neko višak, ali ljudi, ovo je moj izbor, neke moje muzike s kojoj sam ja na neki način odrastao, bez obzira što sam ja 73. godište, ali eto, ja volim. Stasava, ali do duše od tvoja monografija može da bude i određeni test, na primjer, na kojoj fotografiji se zaustavite, na kom izboru fotografija, mnogo govori i o vašem muzičkom ukusu, afinitetima. Pa dobro, mislim, ne mogu ja reći da sad svih tih 333 muzičara su negde formirali moj muzički ukus, ali ono što mogu reći da sam se potrudio da sve ove naše stare muzičare koji su s početaka naše muzike, njih sam se baš trudio da stavim u knjigu, tako da tu kogod je od njih živ je u knjizi, tako da eto, to mi je neki, da kažem, bonus koji sam uspeo da napravim. I koje sve priče su iza ovih fotografija? Da li je nekada se desilo da dobiješ i pravu novinarsku priču dok su ti pozirali rock muzičari? Jeste, moram priznati da dosta ljudi sam, mislim prvenstveno, dosta ljudi sam danas u kontaktu i faktički ne mogu reći baš živim s njima, ali smo skoro u svakodnevnom kontaktu, tako da ta neka snimanja su u stvari cela priča knjige je bila u stvari neko vrsto kulturnog spajanja regiona.
Tako da su i muzičari u knjizi poređeni abecednim redom, tako da nema zemalja, nema bendova. I to je onda u stvari dodatno, da kažemo, plemenilo taj snimanje, jer sam sedeo s ljudima koji dugo nisu bili ovde, a opet tamo neki nisu bili, pa pitaju, ne znam, gde je ovaj, šta radi ovaj, i tako dalje. Tako da su se snimanje većinom pretvarali u neko druženje. Što I kad već kod druženja vidimo i da se postavljaju instrumenti da. Za tebe. Ko će večeras biti na beogradskoj promociji monografije? Na beogradskoj promociji svira Čutura sa njegovim bendom, Nikola Čuturilo, evo oni se upravo nameštaju. Onda ćemo ja i Pere Njatović malo pričati o knjizi i onda za kraj nešto što eto nisam objavljivo, ali to se tako desilo, Psihomodo Pop će odsvirati, to su moji divni prijatelji iz Zagreba, oni će odsvirati isto par stvari kao neki gratis, ko dođe. Tako da mi zapravo imamo odličan razlog da ostanemo ovde. Pa ja se nadam da ćete ostati. Pošto si sarađivao sa glumcima, ko je prijatniji kada je ispred objektiva fotoaparata, glumci ili muzičari? Ne pitam ovo tek tako. Da, znam. Pa dobro, glumci, mislim, različita je to branša, malo, svako ima tu neku svoju, na svoju stranu koju vuče. Ne mogu reći s kim više volim da radim. Film nisam radio, ali sam puno radio pozorište i pozorište je nešto što je vrlo specifično, tako da možda ti glumci koji puno rade pozorište negde liče na muzičare, jer to je ipak je to nešto pred publikom. Film je nekako drugačiji. Ja to volim i sve to lepo, ali nekako mi tu nema tog nekog dodira na prvu loptu, što pozorište i muzika ima, jer na koncertu nema prevare, to što je na stage-u, to je publici u ušima kada ode kući. Hvala ti najlepše, pa ti si danas nama i olakšao još jedan novinarski zadatak. Majo i Nataša, zapravo smo sada dobili idealno pitanje za Jovanu. Da li se slaže sa ovim što je rekao Bora, da ipak na filmu i u serijama nije to kao u pozorištu kada ima direktan kontakt sa publikom?